Pozdrav za sve ljubitelje dvotočkaša, evo nas na putu za Vršac. Svinjog radi preko puta nas. I sam put ispred nas. Da možda čujete. Ima još jedna. Malo pažnje. Ona je 150. 90. Gledaj, ima dobro. Idemo veliko središte, tamo idemo jedan podijel gdje se dobijemo pritisak. Pritici imaju neki posebni šapovo grožđa. Tamo se održavamo kratko, onda idemo ponovo u Buduricu kao i prošle godine. Tamo imamo opet praktični ove programe koje se vidite. Nije bitno, ali je jako bitno da kad budemo išli, znači idemo gdje se ustrane. Imamo političku prođe ispred nas, pazite jedna druga na sebe i idemo recimo nekom brzinom od 15 km/h, znači nema trkanja, nema ništa. Bitno je dođemo svi u komandu tamo i to je sve što vam kažem. Znači, A u petak? Ne, u petak se radi treći. Znate, ovdje sam u okolini ovog brda i nikako da se nakanem da odem od Budričkog vrha do Lisičje glave, pešaka ili tako nešto, ili šta ja znam. Borise. Hvala. Hvala i vama. Neću da, brate, kupim onaj GoPro, brate, ali ovdje ja da se osiguram s biciklom dobro. Koliko košta taj? 300 evra košta GoPro. Pa zavisi kada uzmeš. Šta ima sad više kome? Ima više, ne znam, nisam gledao to, ni po opcijama i pogledati ima sočenje. Idemo peške gore, brate. A onda imaš negdje. Mušice! Edo, super. Če izgledaš nešto za 52, nećeš? Ej, jebi ga čovječ. Stigli smo, vino je tu negdje, osjećam. Je iz 935. godine, znači ima živ i ima 535 metara. Znači, prerata je bilo obavezno brdarenje. Na njim su brali u vedranima, u korpama, pletenih grožđe i imali su putunju drvenu. U njoj se sa nekom račastom granom stavilo lup
grožđe, da što više se razbije, onda se sve je bilo na onim presama kao i mi što imamo u presama. Vršac, okolina, jako bili poznati. Dule vidi ovaj treke. Partizan, Herkules. Rog. 10.000 hektara područja do duše. Tada je tu bila Austro-Ugarska, pa jedan deo je pripadao i ovde, ovo područje Rumunije, ali tada okolina, to se smatralo 10.000 hektara, sad ne verujem da ima više od 2.000 hektara, okolina, mada je zadnjih godina značajno su podignuti ovdje u privatnom vlasništvu. Ja sam nisam govorila s Andrašom, videla sam decu i rekao dođite decu da vam kažem. To ukratko, a vidim i puno je mladih. Činicama je pekmez od otele, pa može kao slatka varijanta, ja sam ih sad neutralne napravila, a negdje ćemo dodati kome treba sol. Pa može da se još dosoli. Mada može i tako, za vjetalce je taman. Ovo ovdje, vrati, ja sam prošle godine ovdje sedio. Da, sve za nas, ono, mislim. Ima i ovdje još, da. Evo, ovdje ima još. Što se čuviš da je neko? Nemoću. Aha, nemoću. Što? Rekao, nemojte mnogo da dučkate. Šta kažeš, bre? Za Formulu 1. A stičiš? Palačinci, i to oni malo određuju. Ja mislim da su... Palačinci? Da pecimo ne mogu staviti. Tako da, ne, to je Marta, To je energija za daleki put. Boli glava. Neki palačinci. Ovo ti je ono starinski baš. Žena rekla da su to palačinci. Domaća slanina. Domaća lovina je. Sad mislim da neko ko često razmislim. Voliš da teraš? To je roze. Ma da boli bilo. Brate, kod ovo pijemo rapu, izmeriš na rapu. Ako ne pivo jede vam suviše. Eto one pivo pije. Da je čaša flaša, da je flaša bure, da je bure more ili bi do zore. Da je čaša flaša, da je flaša bure, da je bure more ili bi do zore. Ej cavica, cavica rumena, ej cavica. Ove vožnje, nadam se da ste uživali koliko toliko, a do naredne rute ja vas pozdravljam, želim vam svako dobro i vidimo se u narednim video klipovima. Do tada, pozdrav!